Aleksandra, prvi put u Pirotu biće obelažena Svetska nedelja dojenja. Na jedan interesantan način pripremljen je bogat program. Ajme da vidimo kako ćete obeležiti ovu nedelju, koji dan je predviđen za to i otkud podrška, naravno i otkud ideja za sve to. Udruženje građana roditeljima, plakete od Svetske zdravstvene organizacije, kao i podršku UNICEF-a i Ministarstva zdravlja, da promoviše dojenje kao zlatan start i zlatan standard u ishrani beba. Takođe, u okviru Udruženja građana roditelj postoji vršnjačko savjetovalište u vidu radionica. Savjetovalište je dostupno i online na sajtu udruženja. Svetska nedelja dojenja se obeležava širom Srbije od 1. do 7. avgusta. Kod nas u Pirotu po prvi put obeležit će se 6. avgusta. Tako da na manifestaciji će biti takmičenje u puzanju beba. Na manifestaciji će doći i naša savjetnica za dojenje, Bojana Kovačević-Gerasimovska iz Bačke Palanke, roditelj Bačka Palanka, koji će održi radionice na temu dojenja, od početka priprema grudi do prestanka dojenja. Takođe i Zorica Momčilović iz udruženja Roditelj Temerin, koja će održi radionicu za montiranje i postavljanje dečjih autosedišta. Na manifestaciji će biti i gost direktor mreže organizacije za decu Srbije, Saša Stefanović. I to je to. Pretpostavljam, bilo je tu i nekih konkursa. Najavljivali smo, čini mi se, neposredno pre ovoga da je u pitanju i neki fotokonkurs, a onda i Puzijada prvi put u Pirotu. Šta sve prati ovu organizaciju i ko vas podržava? Ovaj projekat i ova manifestacija je podržana od lokalne samouprave. Projekat je prošao u okviru lokalnog plana akcije za decu grada Pirota. Da, imali smo jako puno obaveza, imali smo i fotokonkurs na temu dojenja, gde su majke snale fotografiju. Imamo jako veliki broj pristiglih fotografija. Konkurs je juče završen, do 31. je bio. Takođe smo imali prijave za Puzijadu i tu nam se javilo 9 beba. Tako da će 9 beba da puze na trgu. Odlično. Dragana, ti si PR ovog udruženja. Da. Šta još nismo rekli što bi ti mogla da nam kažeš? Ajmo da kažemo nešto i u cilju manifestacije. Šta je svrha svega ovoga? I da kažemo šta smo još izostavile nas dve. Pa, cilj manifestacije i svrha, pošto je ovo po prvi put u Pirotu, Puzijada, i ove radionice na temu dojenja, cilj i svrha našeg udruženja je bilo da promovišemo dojenje kao zdravu ishranu za bebe i da podstaknemo majke, damo im podršku da što duže doje svoju decu. Šta još nismo rekli što se tiče Puzijade? Pa Aleksandra je uglavnom sve rekla, ali ja ću da ponovim da od 17 sati 6. avgusta u holu Doma kulture će biti održana radionica na temu dojenja, radionica montiranje sa prikazom kako se montiraju dečje autosedišta, kasnije ćemo izaći na trgu, biće lep kulturno-umetnički program. Kao što je rekla Aleksandra, prijavile su se 8 bebe, prve 3 plasirane bebe će biti nagrađene. I imamo puno prijatelja koji su podržali, kao i vi medijske kuće. Imamo jako puno sponzora koji su donirali nagrade za sve te male bebe. Imaćemo takođe i izložbu na trgu, na panovu će biti izložene sve fotografije, pošto su fotografije jako lepe i karakteristične za temu i taj fotokonkurs, tako da će svi prisutni moći da vide. Kažete mi, ovo je poslednja nedelja, mogu li se još poslati fotografije beba ili je taj konkurs završen? Konkurs je zvanično zatvoren, ali ako se do kraja nedelje prijavi još neka beba za Puzijadu ili za fotokonkurs, naravno da ćemo da ih prihvati. Da. Odlično, želim vam puno uspeha, pa se vidimo nedelja, 6. avgust u 17 sati. Hvala vam. Hvala vam.